A koji je vani onda? Šta ja mislim da je ovaj vani jablan, nije? Pa evo jablan, evo jablan. Jablan, Mesna, Idustrija, Šišović. I Zlatonja. Oba dobra. Oba preko toni. Zlatonja. Jablani. Jeste se vi vremen na toga kvalitosti? Nije se mi dao dva, ja? Nije se mi dao dva, ja? Nije se mi dao dva, ja? Ti izgubio pa ja? Ja sam na prešnom runa. Likovi mesne industrije Šišović. Jabla zlata. Jablu! Sad mora ti odkada su penzi imam auto kupio. Šta? Ti odkada si onaj penzi auto novo uzeo. Ti rane, hajde u četvrnu. Glavni trener Zokušić. Ne mogu da snimam, za ovaj. Sad će mi se zoga, sad sam se porao. Pa nije isto. Jablan do rakitnog, znači, i Zlatonja. Oba, znači, u rakitnog duel. Pa isto u Zlatonju. A ovo je bilo... A od koga su dubla obojica? Pa ja, od konje. Od mrkonje, da. Šta je zajednič konje mrkonje, evo. Selektore. Može, ali ima im za reći, mi pas niko za dvije godine. Vidjet ćemo. Kakav briše, kako je to krač? Ovo je to bih samo za briše. Samo za briše, vratiš poraz, jel? Evo. Dobro si. Dobro si, brat. Otrivi. Dikovi od Šišovića.